Ja sam juče prilikom obilaska Radničke već istakao, tamo smo i najavili današnje asfaltiranje ove ulice Sveti Sava. Ono što nam predstoji jesu radovi u ulici Kosmajskoj u Novoj Mali, tamo vodovod trenutno radi na zameni vodovodne mreže. Po njihovim procenama, negde polovina meseca bi trebali radovi da budu gotovi, tada će krenuti preslačenje te ulice novim slojem asfalta. Takođe, krak ulice Begalački put ili po novom ulici Slobodana Jovanovića, tamo vodovod upravo prevršava danas i sutra svoje radovi, tamo će od ponedeljka radovi biti započeti što se tiče asfaltiranja. Takođe, krak ulice Kapitana Karanovića ovde dakle, u gradu, a što se tiče sela, takođe postoji dosta aktivnosti, radit će se u Cerovi put do groblja i jedan sokak u Poljskoj Žani, jedan je već završen, radit će se još jedan. Zatim radovi u Velikom Suvodolu, to smo već spominjali, po Noru, Držini, tako da kažem još puno je planiranih aktivnosti. Gradska uprava ove godine predelila samo za pojačano održavanje nekih 150 miliona dinara i očekujemo da, ako ne sve, veliki deo poslova završimo do kraja ove građevinske sezone, s obzirom da je to ugovor koji traji do sredine sledeće godine, ali kažem već je značajan deo poslova završen i očekujemo da se tako i nastavi do kraja građevinske sezone. Znači, izvođač na ovim poslovima je pirotska firma Kubik Trans, konkretno za ovu investiciju, pomenuo je zamenik gradonačelnika, vrednost je oko 3 miliona dinara. A za putnu infrastrukturu i u gradu i u selima, gradska uprava je opredelila nije oko 3 miliona evra, znači oko 350 miliona dinara. Pomenuo sam samo za program pojačanog održavanja nekada oko 150 miliona. Tu su, da ne pominjemo sad, i ulica Save Kovačevića koja se radi, puno ulica koja je već završeno i očekujemo, kažem, da značajan deo tih sredstava bude upotrebljen, odnosno da bude realizovan kroz ovaj program i kroz realizaciju drugih investicija.